Školska 2013-2014 počela je pre više od mesec i po dana. Recite nam, u osnovnoj školi Raška, kako se odvija nastava, da li sve teče po planu i programu predviđenom za ovu godinu? Pa za sada sve teče po planu i programu. Krenuli smo punom parom. Umeđu vremenu je počela grejna sezona. Na vreme smo počeli sa grejanjem, mada nam ovi vremenski uslovi pogoduju. Tako da minimalno grejemo samo tek da ispoštujemo grejnu sezonu i malo ujutru, kada je zapravo i svežije. Tokom dana više vidite sami, nema potrebe. Mogu vam reći da nas je obradovalo toplo vreme, jer svakako da pogoduje za malo normalnije odvijanje nastave. Nije zgodno kad deca dolaze po kiši, po snegu i tako. Da li očekujete da će biti izvesnih problema kada krenu veće hladnoće, s obzirom da su grejne površine povećane u gimnaziji, u dečijem vrtiću, a ceo taj školski sistem, odnosno školski centar, se greje sa te vaše zajedničke kotlarnice? Pa vidite kako, već postoji plan da vrtić dobije novu kotlarnicu, tako da će vrtić da se greje posebno od ove grejne sezone, odnosno od negde tamo sredine novembra. Eventualno do kraja novembra ta bi kotlarnica bila spremna i oni bi se odvojili od ovog našeg sistema i to će da reši sve probleme. Trenutno nije previše hladno i mi sa našim kapacitetima možemo do neke nule prosečne temperature, nula tokom dana, da grejemo ove površine. Kada dođu oni pravi zimski dani, dotad će već da bude gotova nova kotlarnica u vrtiću, tako da ne očekujem nikakve probleme vezane za grejanje. Kakva je situacija u izdvojenim školskim odeljenjima? Da li se i tu nastava odvija po planu? U izdvojenim školskim mestima mi smo pripremili sve uslove za normalan početak školske godine. Đaci su krenuli, ponovili smo ih sa pećima za grejanje, kupili smo 4 nova grejna tela za školu u Milatkoviću, za 2 učionice i tako za školu u Rovatima. To su jako lepe, pristojne peći, s obzirom da se oni greju na drva. Drva smo spremili na vreme, mi uvek početkom godine kalendarske nabavimo drva, tako da se drva do jeseni osuše i nema nekih većih problema. Bude jedna baš prijatna atmosfera u učionicama na terenu. Šta još učenike očekuje do kraja ovog polugodišta i kada će đaci na zimski raspust? Što se tiče učenika, možda bilo interesantno da je 11. ponedeljak, 11. novembar, ponedeljak, neradan dan. To je taj jedan slobodan dan, što je nekad ostalo od 29. novembra i tako provlači se po kalendaru, a kasnije smo ga zvali jesenja pauza ili jesenji raspust, ali to je jedan slobodan dan ove godine, se tako namestilo. A do 27. idemo u školu, decembra, 27. decembra, zadnji radni dan u ovom polugodištu, onda se ide na tronedeljni raspust. U okviru tog tronedeljnog raspusta, znate sami, Nova godina, Božić, tako sve to ide u sklopu, i traje 3 nedelje. Što se djece tiče, učenika, osim da uče, redovno dolaze u školu, nema nekih posebnih očekivanja za ovaj jesenji deo. S obzirom da mi ekskurzije i rekreativnu nastavu izvodimo tek na proleće. Eto, kad sam već to pomenuo, mogu reći da ćemo mi upravo sad ovih dana da pokrenemo, da kažem, tender, javnu nabavku i dobit ćemo neke ponude za izvođenje ekskurzije i rekreativne nastave i već unapred je savet roditelja odabrao komisiju od iz svojih redova koji će da otvore ponude i da izaberemo najbolje ponuđače. To naravno ne obavezuje roditelje, roditelji će imati priliku na anketnim listićima samostalno da se izjasne o tome da li će taj predlog biti odgovarajući ili ne. Ako se bude javilo više od 2/3 učenika, ićemo na ekskurziju, odnosno na rekreativnu, ako ne, nećemo ići, tako na kraju opet će zavisiti od učenika, odnosno roditelja. Recite nam još, da li su predviđena stručna usavršavanja za prosvetne radnike u vašoj školi u toku ove godine? Jesu. Mi smo predvideli za ovu jesen nekoliko seminara za naše nastavnike. Tokom cijele godine ih planiramo, imamo to i u planu i kao obavezu. Imamo u ponudi trenutno 4 seminara.
sva četiri su u Novom Pazaru. Sešćemo ovih dana, predsjednici aktiva i stručni saradnici, pa ćemo odabrati nešto od ovoga. Sva četiri seminara su jednodnevna i nose po 8 bodova stručnog usavršavanja. Vidjet ćemo šta je najpotrebnije za ovaj period, pa ćemo da odredimo.